ode Dijana da traži upute. Prođemo još jedno malo sve oce, dole mada nije baš fin put, ali ima vezi. Moramo se potruditi, ali fina tako? Nana. Nana je fina uvijek. Meni su nane uvijek fine, uvijek fine. Ja volim nane, mnogo volim nane i da pričam sa njima. Dobro. Da slušam njihove životne priče. Znači, idemo da, na pravom smo nismo zalutali. Tako je. I kao što ste čuli iz najave, kolega Šadi i ja nastavili smo u potragu za selom u kojem sam bila prije par mjeseci, ali ovaj put dolazimo kako bih održala obećanje i pojavila se na rođendanskom slavlju kod dede Adema. Mislim da smo blizu. Radujem se ponovnom susretu sa dedom, a da se bude zanimljivije, tu je moj kolega Šadi. Nastavak naše zajedničke avanture, stoga ostanite uz nas. Kako je Dijana? Evo, ma Ermine, prvo Dijana! On je prvi! Ja, je, šalim se, šalim se. Evo, stigli smo na odredište. Samo nek se nešto dešava. Hoćeš moći izaći? Pa može, nisam baš toliki. Tada! Mijenjamo uloge, izvoli. Došli smo Ademu. E, Šadi. Ermin, smaka. Ermin Smaka, jeste. A dobrog prezimena. Jeste. Dobro, bravo, jeste. Smaka. Ermine, šta misliš za ovog našeg Šadija što sam povela? Dobro došao, je li tako? Dobro došao Šadi, i ti i Dijana. Svaka vam čast i glava vas gledam često. Tato bradu, ne znam ste koji bolje, ne znam. Moram, ovo je stvarno jubilarno, 95 jeste. Godina. Hoću ti reći, dobro se drži, još vidi dobro, more hodat. Ode, prodavam se. Što je najbitnije. Jeste. Ja sam već pozdravila, najavila, ovo je dugo najavljivana priča, dolazimo na 95. rođendan dedi Ademu. Ermina se pozvao, Ermin je njegov sin. Ermine, miriše mi hrana. Miriše pečenje, janjetina. Mašala. O, merhaba ljudi, još jedan put i kako ste? Smijem li ja tamo s kamerom? Nije, što ne, smijem, dalje budu. O, pa Ademe, da čestitam. Sretan vam rođendan, sve najbolje vam želimo. I ti mi hvala najljepša koja su si sjetali. Živi, zdravi nam bili još dugo godina. Ja. Kažite, šta su vam ovo danas organizovali? Meć, sve tu ne. Vidiš ti mora ko je sabrao svoje sirove. Da. Doći ko im viš na raz, dva janče sa pekuse. Tude. Ovako ja svake godine dočekajem djecu, zovem svoj sud. Ma vi ste to zaslužili, zato oni to vama. Ja sam to zaslužio i zaradio ono kao staro jami. Sve sam ga to zaradio, to napravio sve tu. Tako? Vidiš kako sam skoro ovo napravio. Sve da nas ne bi kiša omila danas, jel da? Ja, da je kiša padala na ražanje. Tude. Za sve su se potrudili? Sve se potrudili se. Svaka im čast. Ja. A ko je sve ovdje sad? Kako vi rekoste, ko je sve došao danas ovdje? A kažu doći će ih još više. Došli mi sirovi, šeri, došli mi tudenak i zetovi. Došli mi tude, sve došlo mi tude na moj rođen dan. Mašala. Koliko godina imam, sad je meni nastala tude. Mogu ti pričati koliko je nastala tude. Sad bih ja vas pitala kako je to ima 95 godina, ja ni ovih svojih 30 ne nosim kako treba. Ja, Bogam, ja nosim, ja tude, Bog.
Vidim ja, vi ste meni mašala. Ja. Mašala. Ja. Jel smijem da se upoznamo, jel može? Može. Ja sam Tufa, srednji sin Ademov. Aha, je li Ermin mlađi, Tufi, stariji od vas? Ermin je mlađi. Mlađi? Jeste. A, vi ste znači Tufo. Imate još jednog brata, je li? Imam ja dvojicu braće, ovaj ovdje u kačketu i ovaj dobro tamo sjedi. Evo ide mi do njih, ako mi ne kažu, mak se. Brate, kako ste? Dobro, vi, Kemal. Kako ime vaše? Kemal. Kemal. Jeste li Kemal, vi najstariji? Nisam, drugi. A ovo je onaj, brat najstariji. Jel on ozbiljniji od vas? Dobro, ja sam najozbiljniji. Onda dobro je, prošlo me. Prošlo me ono vrelo, što bi se rekao. Znate kako? Nikad se ne zna kad dođemo na ovakvim okupima. Neko hoće da se snima, neko neće, neko ti se ne da primaku, kaže okreni kameru, ma ne jede ona, vjerujte, ali eto, ne mora se pa dobro, pričati. Dobro, ja se ne volim snimati, ali eto. Hajde malo, malo, za nuždu, jel tako? Neće plaho vas. Neće kamera ujest, neće bagam ni voditeljka. Džemal. Dijana, drago mi je. Ekreme, drago mi, ste vi najstariji brat? Nije, ovo je zet. Sam najstariji zet. Izvinjavam se, pa vi ste onda najstariji brat. Ja najstariji sam iz nekog razloga pobrkala zato što mi je on djelovao ozbiljnije. Pa, da, isto, eto, zato, znači, nije, to nije je zet. Kako se vi... Mašala, dobro. Mašala. Mašala, dobro. A moram da vas pitam, koje godine? Pa, 70, a 67 godina. Mašala, ne. Vjeruješ o Šadi? 67 moramo godina. Moramo vjerovati. Moramo vjerovati, ali izgledate mnogo mlađi. Pa eto, 54. godište. Pa mašala, mašala. Ja. Behar jedino daje. Ma dobro, malo. Bijeli kose su sad u modi, to ja, neko se farba da dobije. Ima sam neko boju farba da ima bilo kose. E, tako kos je, zato ja sad po kosama ništa ne računam. Ma nema kosa. Reko, možda se tjeramo oda. Ali ja, more biti i moda. A pali mi ovdje sad, jesam sa vama se nisam upoznala, Edi, izvinjavam se, drago ja, mi je. Zet. Još jedan mlađi zet, mlađi. Znači dva su zeta. Ovo je dvoje izgleda stariji. Svijeće. E, ne smijem ja to reći kad neko izgleda stariji i mlađi. Ja sam u komentašim kad mi neko izgleda mladoliko. Vidim se ispiluži. Ovo su naša dva zeta. Dva zeta. Ja. Sad oni su ovdje. Sad bi ja vas pitala koji bolji slušalo bojica. No, bojica su dobri. Ne smijem reći da jedan bolji sluša, pogriješio bi. A lako su oba dva dobra. Naravno, naravno, dobra. Naravno, fino, drago mi je. Evo, znači danas su tu sinovi od dede Adema, zetovi, unutra su pretpostavljam kćerke, je li? Jesu kćerke, snahe tamo. Supruge, da, vaše, da, ja, isto. Ja. I vaše, da. Naše žene su tu i eto, imam dvije sestre tu. A treba doći još i još nisu stigli. Ima da, još. Kaže na Mermin, ima još da ih dođe, kaže ovo će biti puno od auka. Ja, ja, ja. Znači to je veliko slavlje, veliko... Pa ovako slavlje svake godine ovaj, kad on slavi rođendan, ovaj, dođemo svi tu, ovaj, sjedimo. Eto tako vidiš, ispeće po dva ražnja, nekad jedan ražnja, a većinom dva ražnja ispeće. To znači da će biti mnogo gostiju, da niko ne ode gladan. Niko, ja, niko. Sve je pripremljeno, sam kad bude pečeno, počet ćemo onda slaviti svijet. Da. A evo vidi, sudbine, što bi se rekao, sutra Ramazan, evo dan prije Ramazana, ja, pa se može fino i sjesti, jesi. Kolega, da hoćeš mogu, da li mogu sad biti dva janjeta? Imaju dva ekstra gosta, zato pitam. može. Evo da se upoznamo, ja sam Šadi. Džemal. Drago mi je, znači najstariji sin Adema. Jesi. Evo, meni je prvi puta ovdje, kolegica Dijana je već dolazila, upoznala se sa vama. Da. Gdje se ona dolazila jednoć, a nismo mi bili, sad bio je Nermin. Da. Tu sa njim, a eto mi sad za rođen dan skupli se svi. Jeste li imali goste iz Srebrenika do sada? Osim nas. Pa jesam. Jeste. Ima umne sin oženi iz Srebrenika. A onda vi znate koliko se meso tamo voli. Ja. Računali ste nas onda? Ba sigurno. Sadikovići, oni naše sa nama radili. Kako? Sadikovići. Sadikovići? Ja. Da, oni... Pa hazim i... A to rudnici, rudar? Rudnik, ja. Jeste i vi penziju za radu i rudnik? Jesam. Njemački rudnik, jel? Pa njemački, slovenski, u Bosni nisam. Jer meni su poznate, znači, ali sa stažom u Njemačkoj. Ne, staž je iz Bosne i Slovenije, ali... Da, firma. Radio sam u Njemačkoj, ja. Znači imate iskustva sa Srebreničanom? Ja. Ovaj Sadiković Hazim, ja ne znam je li živ, brat mi je umro, onaj Čazim. Da. On je bio šef naš. To on došao kao NK radnik u Njemačku, kasnije je bio kod direktor. Ali se i školovao? Školovao, kroz posao sve. To je rudnik njemački gdje se može napredovati? Ja. Samo ako znaš raditi, hoćeš, možeš napredovati. Ali bitan je jezik? I jezik, najbitniji. Kako ste vi savladali njemački? Pa eto, pola. Pola? Pola.
radili sa našim ljudima. Halb, halb, kako kažu. Halbe, halbe. Halbe, halbe. Dobro. Znači, većinom su naše ljudi, pa to je malo koristilo. Dok sam radio sa Turcima, sa Švabama, drugčije je bilo. Da, dobro, dobro. E, smijem ja opet samo do, vaše, do vašeg ovog mlađeg brata, da vidimo šta se ovdje sprema još. E, ovdje, ovo se sprema, ovo ti se zove čevap. Ureže se džigare, srce, bijela džigara, krompir, paprika, vegeta i ovo kapljevna, ne treba solit. Ovo samo soli se. Ozmijeno. Ovo je ukusno bolje već pečenje. Znači, to jest, kako kažu, ovo, trik da bude ispod janjeta da hvata ovo. Jest, jest, jest. Ovo ti je tradicija od uvijek. Čevap. Čevap se zove. Meni je taj čevap nepoznat, moram priznati. E, ovo, ovo kod nas je tu, kako zove se tu tradicija, kad god mi pečemo, mi ovo jedemo i svakom putanjir i tako. Ovo je već pri kraju. Pa ja pođe pitati jesu ovo, je ovo pečenje već pri kraju jer... Pa jest, i pečenje se... pri kraju, gdje tu je. Koliko dugo od vas se peče pečenje? Ma 2,5 sata. Nije za sat vremena, kao u nas. Nije, nije, nije. Ovo, ako ćeš dobro ispeći ko sebi, moraš ga da ne bude prijesno. Pošto mi imamo dole vrsne majstore, znači koji to i za sat vremena. Za sat vremena, to su, sam ga prlji. A čuli ste za njega, jel? 2,5 sata do 3 sata, ako što da bude pečeno. Zašto sat vremena ispeko? Da. Ja bio svjedokom, pa rekao da pitam. Ja vidim je, kako ovdje. To ti je jaka vatra, mi nećemo jaku vatru. I ovdje ima vjetar ovaj, na otvorenom je. Jest, i na otvorenom je, a ako jaka vatra, brzo se ispeče. Ovo mi pomalo, preplani, pomalo preplane, jest, bude korava, ovo bit ćeš, bit će mehko, da ne jaš jednog zuba, moraš jest, mehko budi. Da. Sata i tu je tu. Bome, Ermine, pa pola sata pa nije pred kraj. Baš se vidi, mi, kolega. Ako se ogladila, mi ćemo smanjiti. Ša, nešta, samo vi pecite kako treba kasnije, da, pošto mi prvi put da probam, hoću da baš o, uživam u svakom zalogu. A čekaj, pričaš o ćevapu i o janjetu? Janje se podrazumijeva, pričam o ćevapu. A to? E, prvo ću mi tim ćevapa. Tako je, tako je. Je, da probaš. To je predjel. Jeste, to je predjel ko supa dovođe. Aha. Dobro, važi. Je, na kašku zakon. Moram da pitam, Ermine, hoće li i dame u kući malo kadar ili neće pred kameru? Ja mislim da hoće. Hoćeš li pitati ili da im ja tamo banem? Ili idi, idi u turni teren, istjeraće me. Ne, da ja utvrdim. Idi, bolje je, bolje je. Ne bih se ja šalila. Znamo mi žene biti opasne. Smijem ja, Dijana, samo malo. Ademe moj, da ja vama čestitam rođendan. Ja ću, hvala, živilo. Mi se jesmo rukovali kad sam ušao, evo ovako nek bude zvančno. Sretan vam rođendan. Ja sam Šadi. Ja, ja. Znači, ovo je moja kolegica, nju ste već upoznali. Ja. A evo... Ja sam je doći, nije privarila. Nije slagala. Nisam, ne, da ne lažem ja. Rekla si kad došla si, kaže doći ti i došla si, svaka ti će vas. Jesam, da. Jesmo, evo. Potrudili smo se danas da se ispoštuje se. Ja. Samo što smo malo se bili zagubili, moram priznati, nije mi dobro put zapamtila do ovdje. Ja, ja. Bilo je na krivini, ne znam, kaže, je li lijevo ili desno. Čuješ da Ermin me brani, bio je mrak, razumiješ? Je bio. A Ermin nam je pokazivao je. Put. Da. Ja sam bio sa njima i pokazivao put, a bio je mrak, pa nije mogla zapamtiti. Pa tako, da. Nije dobro. Da je bio dan, ona bi upamtila, ona je bistra. Ko nadošla rijeka, moj Ermine? Imamo mi tinju. Živčira, živnja, malo. Razgovoriš. Znači, nije živčirati, nego živčirati. A, to bi bilo živčirati, momaci. Če si mica? O, gospođe Hanume! Hajde, hajde, bujru! Čule ste, čule. Jel mogu i kolegu povest? Hajde, dedo, hajde, hajde, dedo, samo da maknem ja obuć. Hajde, pravi društvo. Hajde, hajde, dedo. Hajde, hajde, dedo. Hajde, ovo nije. Bujru mu svoj dom. Hajde. I dedo, tu, a oni gore. Pa kako ste lijepe žene. Dobre, kako ste vi. Ja sam Dijana. Ja sam Saboheta. Drago mi je. Ermina. Drago mi je mnogo. Ismeta. Drago mi je mnogo. Ovaj malac, kako se zove? Nedim. Mašala, bebane. Oj, ma još lipi dama. Ja sam nevjesta. Dijana, drago mi je. Dina. Dina, nevjesta, jeste. Dina. A vi? Čerka je Mina. Dina. Drago mi je mnogo. Koja je ovdje najstarija kćerka? Ja. A, od one tamo, zeleni. Zato su oni vas ovako...
A vi najstara ste, vi nekako onda imate prednost. Vi onda nekako imate prednost, pa i vi i ona. Najstarija. Moram da pitam, slušaju li one? Slušaju. Slušaju, i dobre slušaju. Su. Jel više sluša snajka ili kćerka? I šerka i sve. Šalim se, dedo, znam da slušaju. Znači, dobre su. Dobro. Elhamdulila, dedo, mašala. Vajbeš. Slušaj me, nema govora. Svaka čast. I ovdje su vrijedne. Dođu malo očiste, jel da? Ja dođu malo počiste, snaha, dođu šćeri, eto. Dođu počiste, porade, tude. Sve tude su. One se dogovore kad će koja, jel ja, tako? Ja dogovorim se, ja. Bito da vama ništa ne fali, pa nek dođe koja hoće. Ja, meni ništa ne fali, dođe koja hoće. Tako je. Dedo, kako ste sad proveli ovu zimu? Bome bilo hladno. Boga, imao sam drva, ložio sam, dobro, nije bilo meni hladno. Aha, moram da kažem, danas ste mi mnogo veseliji nego prošli put. Ja. Veseli ste mi, nasmijani. Ja. Haman što su svi ovdje oko vas, na okupu svi. Ja, okupio se svi. A i rođendan. A i rođendan. I rođendan, ture, sve ture, ne treba bolje mi je tu kao. Tako. Saberim sirove snahe. Za rođen dan tu da posjedimo, popričamo, pojedemo, et. Ehe, tako je. Ja. Pričali se o nečemu, da li vas ispituju šta oni ko ja kad dođem pa me sve zanima? Ispituju oni mene tu da. I mene ispituju sve tu da kako ti snimio, kao filo si govorio onda kad si da. Snimio, kad si dolazila ovdje k meni. I ti meni jesi privarila. Rekla si dođu do meni na rođen dan i došla si s toga. A ne smije se djedo slagat, ja to znam, pogotovo starije. Ja. Nisam smjela prevari, dedo. Ja sam... Nije spremala, veli, nije se nadao da bi... A nije se nadao, ja. Hajde biži ja. Ko mlado, obećatom ja. Svašta, ja. Pa znaju slagat. Ja, veli, nema od tog ništa, ali hvala vam, eto, ispoštovali ste. Ništa, meni je drago što ste ja. Vi nas pozvali i svi ovako što hoćete pred kameru i da pričate, tu nam mnogo znači. A nije nam nijednostavno, vjerujem. Prvi puta to se desi. Ali nećemo mi mnogo, vi ste ništa ne brinite. Maja, samo da vas pitam, je li danas onako veći dio posla nose tamo momci, oni vani u ražanju, na nekakav čevap i tu i tu, ja, jel? Ma ja, ovdje. Tako je, ja, može je so, kafa i čao, raspa. Je li ima opet svaka svoju obavezu kad je ma nešto treba da uradi? Ma imamo, ja, znao se šta je naše, šta je njima tamo nagodit, premit, onda zasjednemo, oni tamo, mi ovdje, je tako. Tako je. A svi dolazimo što se dede tiče, svaku drugi dan je neko tu hranu donesemo. Svaka čast, znači nije će ogledni, će ozepsni, će mu biti... Ne, svi dolazimo, nečisto. Sve jedno, svaku drugi dan. Vi ste to između sebe dogovorite, jel tako? Se, tako dok je ona bila, onda smo svaki dan neko bilo. Aha. Najbila nepokretna. Da, da, da. I 5 godina je sve bilo tako. Je. Svaki dan jedna je bila. Pa svaka čast, uglavnom, uglavnom na jedno pripadne briga. Ovi ostali se, hajmo reći, ma, tako je, ovo je sad malo rijetkost, ja, da hoće sve. Svi mi dolazi. Pa da kažem, dedi, deda, vi vole, nosite ja. svoje 95, nego ja svi 30, mašala. Sad mi oni poturcu se uvrotli kad viću oni što pravi tu što. Nema, kaže, dede, vide koje su godine naručujemo i koje je oni, veli, nema više dede ovdje ne dolazi. Ma slavu ga rekao, sad noge služe. Znači, no bi tu odsjeti, popi kafu, poloć kad je še da. Vodu, ono. Prije pješice ja, sve išao. Sa onim autobusom, ništa je njemu ono bilo prije otići. Naravno, naravno. Pričao je nama kako je radio u jami, kako je on to sve zaradio. Odgajao djecu, bome svoju. Prije da narod prije bio. Nema vam makar dok ne ide što bude meso. Eto, dedo je rekao ono što smo mi htjeli da čujemo. Nema vam, kaže, makar dok ne idete ono meso. Slažem se, dedo. Nema makar dok ne ide što bude meso. Pa oni kažu da ste
tri glavna priča. Jesam. Ja sam pijana, draga. Mora da si izbrnjica. Jesam. Direkt iz Turalića. Pa to, eto. Poznato mi, poznato. Ja, direkt. Gdje ću ja sjeti? E, vidim ja po tebe kako se smješkate da ste navikli da se ona ovako zezna. Jel da? Ne možeš joj nadgovoriti. Ne, nema šanse, ušla je svaku pričali. Ja ove sve jetrve najviše volim, boga mi. Vjerujem. Volim i ove dvije zave, vidi, hajde za ovo vam. A evo, vi se fino slažete. Slažemo mi. E, Dijana, mi svašta drugo, jedna drugo rekre, mami se ne ljuti. Finova, ja, baš mi je fin Ermin, maša. Naravno. Jes Nermina. Kako su Nermina smija? Pa ja! Ne može se biti ozbiljno! Joj, gužve! Ermine, volam! Što mi niste rekao da imaš ovakvu suprugu za njevo? Ne svidio što govori ja! Če je nađe? Išao kupovo japiju! Ček! Išao kupovo japiju! Za kuće i zagledao je tako i ona krela s japiju! Hajmo priča vas dvoje, odmah! Nema fina priča kako si me našao! Pa Nera! Jedna si me ugrabio, nisu moji dali ovdje da idem, da dođem u deseti. Nismo čuli nikad za deseti. Znaš kako smo se upoznali? Kako, Boga ti Ermine. Išao sam ja s jednim jeranom iz posla, zajedno išli i bilo je, sjedli u jednog jerana puna kuća. I ja sam je zagledao odmah s prvi. I nakon možda 4-5 mjeseci mi se zaručimo i tako hajirli se. Uznima. Ermine, znate šta mislim? Ja mislim da ona je vas opet džala priča. Jest. Ja sam bio mjeran, a ja sad pošao pričat, vidi od... Ništa. Eto, čuli smo, je li tako? Ja, je tako je bilo, kako on kaže, je tako je bilo. Pisma bilo. Ali ja stvarno nisam znala ja, uši za ovom selo i za ovom mjesto. Ja budem gore, pismo napiši. Ali eto, hvala Bogu, ja, sad je fino i to je to. Jesu pisali? Ali smo je i ukrali, jel da smo je ukrali? Jesmo, Nismo čekali upo puta da oni nju izvuku iz kuće pa da mi nju povedemo spavati. Nije bio u mene babo, nije mi se da udar. Mlada bila, a ja na drugi ulazi, bježi. E, jest, pravo ste. Mi vam tražimo pokuća, ona u već ukolima sjedi. Nije ukolima kraj kola. Joj, aj, jel gotov neki dovda više? Neka me bolja, kad smo na nju vidio jutro, sad je vidio. E, poželio. Poželio. E, nemoj tako, Hanifa, pa ja proka. Sam tebi najpričin. Pa jesi, nije mi niko drugi. Jes. Ja. Pa što nas bola, nisi pozvao kod vas u Tuloviće kad tako fino priča? Ja. A sve, hajmo, desetnik, Dijana, dođi. Oca pa tebi. Mi ne živimo u Turališima, mi u Rašćevini živimo. A u Rašćevini tu hoćemo. Pa eto. Može. Aj sad kad jedemo, pa idemo. Hajde, onda da ih više ne guši. Nema Turalićima ništa, ja sam obio sve. Ja nemoj Turalićima. Pa moj kolega Šadi, ja ne znam, ljudi mi jesam pošao, sam došla. Obio sam priče sve. I uzuđi i poprije. Tako. Ovo je majstor naš. Glavni majstor za meso, jel? Jel se dobro ispeklo meso? Jeste, super. Dobro. Unutra govore, Adem je glavni kad se reže meso, ne da nikome. Ja. A sad ste prepustili, jel? Ja, propustio sam nju. Na mlađe je sada? Ja. Dobro. Sad što ja neću živjeti ovaj 95 godina. Zašto? Ja sam odhranjen na pašteti. Uđu ja na žalga i probao. Dijana, ti sjedi tamo sa ženama, ja ću ovdje. A ja nisam još probao. Kaže Adem da je prepustio mlađima sada da se reže meso. Probaj jedan žalogaj. Mogu, smijem li? Smiješ. Eh, kako sam jednom rekla, volim ovo, volim ono, kažu čeri, znamo mi šta je glad. Dobro, dedo. To. Hoćete i vi, dedo? A? Hoćete probat? Probao sam ja. On je najprvi probao. Prvi? Pa malo. Ja sam probao. Zna se kakav ćeva. Naravno, šta. Probao sam hadžijski ćeva. Žadja, ćeš da ide bizanj da se hlađi? Ali možeš probao ovakvi. Ali nisam ovaj, znači... Ovo je Ademov ćeva. Ovaj kakanski ćeva. Gdje ću još tenirao? Kažu,
tamo ovaj čirki snahe da Adem najbolje pravi ovaj čevap. Yes, sad ne znam, momci, koliko ste vi uspjeli naučiti. Ja sam godinama pravio tirčeva ovdje. Kažu da vi to najbolje pravite. Sad vidjet ćemo kako su sinovi to dobro odradili. Nisu zato. Sinovi pravi, jesu pekli. A odakle je recept? Odakle je ovaj recept? Ovaj? Da. Odali. Stari neki. Ja, stari, čekanski. Dijana, kakav je čeva? Čekaj, sad ja bih pričala, ali ne mogu. sve je rekla. A ćete kreške, može li se? Čekaj, ja znam da je jedan brat zaradio penziju u Njemačkoj, a ostala? Jest, i ovaj zaradio penziju. Za njega i znam. Jest, rudarsku. Jest, rudarsku. A i ovaj brat, i on je kakan penzija. Nije gut. Nije gut. Nije. On je ovdje kakan rudnik. Ova je naša penzija, jel? Zirgut. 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 Koliko sam radio, dobra. Jel se mlada u penziju otišla? A nisam ni pošao rad kad je baba otišao u penziju. Znači 40 godina radio. Samo je malo slaniji. Baba znači prima 45 godina. 40 godina kako sam u penziju. Vi ste, Ademe, zeznuli sistem. Više ste na platu nego što ste staža imali. Ja mogu još jednu penziju zaraditi da sam uplatio. Boga mi maša. Ja, dobro je. Ademe, ćete i vi sjesti? Aj, vi ste mogli sjesti. Ali vi ste slavljenik. Nisu mogu avu, dao i stoli. Ajde ti sjedi ovdje. Ajde. Ja ću po tvom tanjiru su presuti odmah da je dobar. Ja ću još navaditi. Evo tvoje. Ozbiljno. Mm-hmm. Maže. Dobro ovo. Ja su ovo godinama pravio kako sam odrao što sam ovo pravio. Moram da priznam, malo smo se spetali, moj kolega i ja. Tamo vamo, gore dole. Ali iz priloženog ste vidjeli da se cijela porodica potrudila kako bi se dedin rođendan obilježio onako kako dolikuje. Došlo je vrijeme da se pozdravimo i ostavimo porodicu da uživaju u okupu. A mi vama svakako već pripremamo novu pričicu i sklapamo nova poznanstva. Jedi kući reci, dosta te je bilo. Nemoj dedo tako. Dedo, tri torte ste dobili danas. Ja. Tri torte. Ja. Hoće svi da se dokazuju ko počija je najbolja. Ja, najbolja. Najbolja svaka, jel tako? Ja. Da vi da probate tortu, mi da vam poželimo ponovo sve najbolje i vjetar u leđa kuća. Ja. Nek ste mi došli bar na Riječici. Drago mi je da jesam. Na Riječi rekla si doći i došla si. Jeste vi meni danas posebno radosni, jeste, jel tako? Jesam ovo. Lijep dan, svi ovdje, najdraži srcu, a doći će kasnije i ovi drugi koji nisu došli. Koji nisu došli, ovo čekaj i drugi raža, iako njih došli, doće i još i... Ništa, dedo, samo da vam poželim najsretniji rođendan do onog iduća, ona iduća opet nek bude najsretniji, sve tako iznova, ako Bog da. Da iduća rođendana, moje ćemo zemlji struti. Dedo, nikad se ne zna, ali nećemo tako crno razmišljati, misliti. Godna su ona. Neka su, dedo, nego dedo, ja čekam, dedo, ne mogu otiš dok mi ne kažeš Burmina idući, ako Bog da. Burum, dođi, ako dođi. Dođi, ako god hoći. Hvala puno, dedo. Eto, hvala vam puno, ljudi, hvala vam puno, hvala vam na svemu, Ermine. Hvala i vama, jes. Posjetilo nas. Eto, pa vi uživajte, mi ako Bog da vidimo se nekom novom priliku. Ako Bog da. Eto. Vjerujem da ste mi uživali, makadar na mene Šadi nije navikao da radi u paru, što jest. Upaštim izbrdo. Vidimo put kak na dalje priču, dalje. Tražimo za vas. Evo, hvala vam na paži, vjerujem da vam se ovo dopalo. Ostavite like, komentar, nešto tamo, pišite, ljudi, podržavajte naš rad, hvala vam. Eto, tu. E, tort, idemo.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.